onda on tu dolazi, tu nema boga više. Alo, stani. Nema, stane ovi banđi ga, zastavio je zadnja linija, tu baš ono. A to je ružno, ono, to naglo stane, ono, kad dođe tu. Ali stane sad, to je, zna. Čak i odbije, zna, Feder odbit, u polje odbije iza skoro. Pa dobro, nije to. Evo, ovo će biti tako nešto. Ako ga pusti. Ovo će biti tako nešto. Bravo sam ja. A to je Vega, što i 105. A ja u dižeru. Ne valja ona vaga. A ne vidi on. A ne, ne vidi. Ne vidi on. Ne, a što najbolja fora, oči ne vidi. A oči, oči se ne vidi te ruke. Pa što ti ne vidi? Pa da blinka. Ne, oči. Znači ja sam pratio, tek kad sam nosio neki kod... Te tjeram, što mogu što ga pusti. A mogu. A da, da. Ja si ostao. Hahahaha! Ajde ga sun. Plivaj, plivaj! Plivaj, plivaj, ajde! Ja pa sam rekao da ide trojki. Može? Lagano ćemo tanke špage. Stavi noge na pod. Vega, malo si kratak. Ajde, daj. Odlično. Ja sam bio. Sad bi se žalio da idem na veću kolotu. Da idem još jedan spust.